să știi să-mi place cu otopelic. Nu ne văd însă cer, nu? Ne pe vă zbuc să se dau un e să mă pute bun zbrau tak dan cu băcim menli zi atât toar cu viera gini e să mă vecină mă scoarță o țait vom govară băsansc cu dat tisco ne răzume upam da să se sedă sajt cu da vă bălăh nekdo prevaju zdravă. Tako da, zdaj se še hit zamenite, to kar še lahko. Mislim, da je najlažji, no, to tako. Tle je še en stol. No. Meni sploh ni čudno, da jaz nisem normalen, no. Res, ker vse sem naredil z enim razlogom, tudi jaz sem se verjel. Nisem bil planiran otrok. Smola. Tako da, to je kar hodil. Večkrat se je tudi nadil tako enih osnovnih informacij. Živim na Terezi, to je tako. Vse vemo, ne? Vse je dobro, jasno. No, mi imamo tako zelo zanimive balkone, kjer vsa soseska prije itak na on balkon in morajo si povedati v scenovice, no? Zelo hodil je bilo, če sem jaz ostal z bratom, ne? To je bilo grozen, ne? Ker, vsi Jet Li filmi, ko so ven prišli, sem v bistvu se bati na jezdobo, ker je moj mogel sprobati vse tiste udarce. In potem pa leti en dan tako, pa prav, mama, mama, ti si meni lagala, ti si meni lagala. Poveče, što? Pa, ti si meni rekla, da je moj brat Anđeo, ja ga bacio kroz prozor, a onda leti. Uvijek se tako, zato nisam normalan. Ja imam ovdje jednu... Najlakše mi je s komšinicom, ona mi je bila čitavo djetinstvo. Adela pa zdaj pomahala. Idemo ja i Adela futbal, odlučili se mi, to će biti to. Kad viće, Adela uvijek bila ona koja je htjela uvijek nešto imati za sebe. Viće Adela, hajmo se ovako dogovorit. Ja ću da budem dvije futbal ekipe, a ti budi 100.000 gledalca. Sjednem tja na klub, gledam ja, Adela se fino igra, a meni je bilo dosadno. Ja lijepo kameri u Adelu. Što mi bacaš kamenom? Pa, otkud ti znaš ko je bio od ovolike mase? Dođemo i u onu fazu, ne znam da su svi došli u tu fazu, a hajde recimo da smo svi došli u tu fazu. Uvijek se mora pušiti trava, tako sam ja mojoj mami htjela jednu na normalan način objasniti da pušim travu. Gledam ja u nju, rekao, mama, ja pušim travu, kad gledam mene mama viče, he sine, pa trava se ne puši, trava se pase. I onda sam se uvijek pitao, zašto u mene stari ima više kosti? Koze. Tale mikrofon me sicer spominje na zumbo. Ingremo. Drugače, kar umre, tko držiš in govoriš, klepam. Nema ništa. Ja, zdaj sem se pa zgubil. Ja, in sem ugotavljal, za koma v bistvu moje fotre lase, ne? In jednostavno mi nije bilo jasno, sjedim ja s mamom, rekao, mama, zašto u mene stari ima onako malo kose? Pa viče, znaš kako, u tebe stari puno misli. Pa rekao, aaa, zato imaš ti toliko puno. Marš u sobu! I dobre su one kada... Stalno te pitaju šta želiš biti kad porasteš. Želim biti djecu, ženu, možda tastu, ne znam još, nisam se odlučio. E, ja imam još jedan ovdje ožiljak na čelu. I to je uvijek događaj. Svaku mora se voziti vlakom, također sam i ja. I sjedim ti ja na jednom gadnom mjestu u kupeju. Sjedim i premijetim da me žulja ekser.
Ja tako, kad ono ja prokrvačim, u mene krv poša, dolazim ti ja kući, će meni mama, šta ti je to, što će ti krv? Rekao, mama, ja sjeo na gadno mjesto u vlaku i nisam, već ona, pa trebao si nekom reći da se zamijenite. Pa rekao, pa znam, i ja sam to mislio, pa što nisi nikom rekao da se zamijenite? Pa rekao, kad je mama kupe bio prazan, kome ću da odbio? O to kako s prevozima to ide, to je uvijek interesantno. Najinteresantnije je kad ustaviš policajca, jer kad te policajci ustavljaju u Trbovlju, nadam se da nijedan nije ovdje. Tako se, to je odmah, uvijek ono, katra. Katra, ne vem če ste bili Lana Štilčkih, je reklamirala taksi. No, jesem pa bil taksi, ne. In itak, auto je registriran za 4, nas je bilo 5, ne. In nas ostal policaj, pa prav policaj. Vaše auto je registrovano za 4 osobe, vas je 5. Jo, je rekao, izvinite. Mi smo ostali da mene ustavi policija kad smo išli iz mjesečne. Rekao, pa daj da razgovaram s onim drugim policajcem, viće ne more, onaj drugi policajac je ustavio drugo auto, on se mora svađat, pošto u Fiat Uno sjede dvojica. A šta je bolje nego da se voziš svojim autom? I bolje bi bilo da zaradim, rekao, još koji dinar, jer ipak kad ono voziš društvo, niko ti ne daje ništa. Tako sam ja htio da nađem neki posao, zaposlio sam se u taksiju. Nisam dugo izdržao, jedno 2 sata. Mama mi je uvijek govorila da ne otvaram vrata nepoznatim ljudima, pa baš nije išlo u promet. I eto, nema opet druge nego da imam svoje auto i da nije, ne bi izdržala dugo. Vozim ti ja na kočnicu, ona ne radi. Ja za ručnu, ona ne radi. Ja u kiosku, on radi. I tako sam ostao bez njega. Bilo je teško. Ma, ja kažem da je to sve društvo krivo. Tako mi, inače, ljeti, ono, najbolje je otići na bazin. Tam se iskupaš, ono, isled prdaš, bez se.
I uvijek volim skakaonce. Inače, mene je strah visine, pa sam ja na onu manju od 5 metara, a druge na onu od 10. Gledam ti ja ovako u njega, rekao, auuu, izgledaš ko orao, kad on frediće. Jel to zbog građe? Rekao, nije zbog građe, zbog noktiju koji. Ma, sve je to ludo i opet se vraćamo gore u mene kući. Društvo je tu, komšiluk. Ulazi ti u mene komšija, utri ujutru, ustaniće. Adnane, pomozi, pomozi Adnane. Rekao, ma šta ti bi utri, kako ja ti je sad frka? Biće, neš vjerovat, dostala mi tašta i ja njoj rakije, ona se napila i sad hoće da skoči kroz prozor. Rekao, pa kakav ti je problem? Već on, pa daj, posudi, bolan sikru, neće prozor da se otvori. Isto je mi je drago, ujutru, ja ne znam da li ko od vas, ono, svi imamo neku pauzu između onoga kad ustanemo i kad propričamo prvi puta. U mene to traje sat i pol vremena. Ono, I tako, odlazim ti ja opet na fakultet, valja rano ustat. Kad mene jedna gospođa usred ovdje grada, zarame, viće, samo da vas nešto pitam, ili možda znate kako se dođe do bolnice? A meni joj je bilo mrsko da joj objašnjajem, pa sam je samo gurnuo pod autobus. Nadam se da je stigla. Ali s tim babama je uvijek problem, tako je u mene moja nana draga. Umrla je jedno par 5 puta, žena je rodila i rebra i noge, proboljela je raka i 5 moždanih udara. A mislim da je ona totalni fenomen, ali nebitno je, bitno je samo da ja imam sve opravdane časove. To je to što mogu reći. A s mamom uvijek vodim neki rat, tako smo imali neki muški izlazak. Običao sam mami da ću doći 12, pa je prošlo i 3. Viski se je točio. Vraćam se ti ja kući, kad u hodniku čujem našu kukavicu. Kuku, kuku, kuku. Aj, rekao, skontam ja da će u mene mama brzo da se probudim, slabio je san. Ja se odlučim da ja još onih 9 puta otkukam i to je bilo to. Legnem ti ja u krevet, rekao, uff, sad sam je zavarao pravo. Ustanem ti ja ujutru, ustaje u mene mama, pita, kad si ti na sinoć došao? Rekao, u ponoć, vala, ko što smo se dogovorili, vić ona. A jel? Pa dobro. Znaš šta sam samo mislila reći? Mislim da je red da mi zamijenimo ovu kukavicu. Stvarno nam ne radi. Zakukala je 3 puta, viće, a u pizdu materinu. Otkukala je još 3, iskašljala se, onda je otkukala 4, pročistila grlo i poslije nove 3 sušila je stolicu u kuhnji i legla je spavat. Na kraju mi je još pravo prnula. Ja sam sigurna da je mi moralo mijenjati. Sigurno nije skontala da sam to ja. I moj brat, ja znam da sam ja najljepši. Nije istina. Ja sam rekao svom bratu da želim manji nos, pa mi je on rekao, htio da me ubije diviće. Ma znaš kako da ti kažem, manji nos na toliko u glavu i baš ne bi lijepo izgledao. Ono, isto sam ovako se osjećao kad sam išao u trgovinu. Mislim, u trgovinu. Recimo da je bio trafika, pošta. Poštu volim, na poštu volim otići. I vićem ti ja jednu kovertu, ulazim ti ja unutra, kad viće jedna gospodin, vi ste jako bezobrazna, vi ste neodgovorna, vi će danas da ostanete bez posla, izlazi ti on, razljuten, ja došao na red, rekao, jednu kovertu, žurim na autobusićana, standardnu, malu, veliku, rekao, standardnu, brže, stvarno sam žurio na autobusićana, želite možda žutu, crvenu ili plavu, ili ako plavu, ću nam tamno, ili možda mornarsku, ili svjetlo, običnu plavu, običnu. A da, imamo oblik srca ili trokuta i kocke. Rekao, klasičnu kovertu, žurim na autobus. Vičer meni, a da li vam možda i treba i markica? Uj, rekao, dobro sam me sjetila, daj mi markicu. Vičer nam,
pa da li možda želite onda da bude to neka životinja ili neka biljka? Tako, a nek bude životinja, će nam, ili da bude seslac, ili da bude ptica, tako, može biti ptica. Će nam, ili hoće biti oni što lete na jug ili, tako, nebitno. Šta da vam preporučim, nešto kao pticu, orao, soko, rekao orao, već je na mene, joj, pa sad jel surovi, američki, ama rekao, ode mi autobus, daj ma, rekao, daj ba tog američkog, nebitno je, već je na mene, a pa šta sad želite naslici, jel želite možda da leti, ili da su u gnjezdu, rekao, te da leti, da ja odletim, već je mene, izvolite, kad ti ulazi onaj čiča unutra nazad, izvadi bako izvečke, stavi joj govno na put i bit će, e papir za ovako govno mi treba! Stvarno je bila dosadna, mislim. Dugo je trajalo. Ja se ne baš našao u tome. Od trgovina isto volim obi. Tako sam obio radnju, pošto piše obi, pa su me zatvorili. Danas dan ne znam zašto, kad su nas pozivali tome. Isto sam tako krenuo ja u trafiku, ne pušim inače cigara, ali poslali me po Marlboro. Kada će meni trgovka, ne kaže se Marlboro, nego Malboro. Još nešto rekao, i daj mi onda jedan kikiki jogurt i sedso za pejanje suđa. Kad ovako pogleda, rekao, ono R. Tako, koliko redno idete doktoru, meni se uvijek nešto pobrka. Ja sam išao neki dan, morao sam dati krvi vodu. Ili sam trudan ili neko zajbo nalaze. Nešto od toga mora biti. A najviše volim svoju mamu. Ja mislim da sam i prošli puta rekao prilično dosta o njoj. Nadam se da nije došla. Ganjat ćemo se mi. Ono, znate one sve vijesti na TV-u kad piše, kad čuje ona viće Slobodan Milošević u zatvoru, pa viće umre mama Slobodan, a u zatvoru. Pa kako je to moguće? Eto, mama ime mu Slobodan, ime. I tako je umre mama. Moja mama je otišla doktoru, sad već 2 godine nosi naočale. Kad je ošla prvi puta, viće ona njemu A doktore, kad ja stavim ove naočale, hoću ja moć da čitam. Prvić on, hoćete, gospođo, će, e super, do sad nisam naumila da naučim. Tako sam mamu jednom pitao, mama, slab ti je taj kišobran, jel ti možda prokišnjaje, viće, ne prokišnjanje, jedino ako pada kiša. To je sve, ono, a moja mama nije jedina. Ja znam da ovi mladi još najviše, djevojke sjede u autobusu, njih onda slušaš kad se voziš, kad viće jedna. Znaš da nisu više moderne žvakače sa ukusom sperminta, nego su sad moderne one sa eukaliptusom. Rekao, ovi baš nisu pametne, ili viće jedna. Znaš da u New Yorku jedna žena bude pregažena svakih 5 minuta, viće, jedna, jest izdržljava u pizdu. Ne znam da li je danas došao Primož, Siter, nema ga danas. Najviše volim nazvat na radio Kum, ali mislim da je drugi akter iz ove priče tu. Zovem ti ja radio Kum, meni se javlja Primož, rekao, ja sam našao naučanik u centru grada. Viće, da, i šta dalje? Jeste ga pokupili? Rekao, jesam, pokupio sam. Viće, i šta ste onda? Jeste ga otvorili? Rekao, jesam otvorio. Viće, i šta ste našli unutra? Rekao, pa našao sam 500 eura. Viće, i šta želite sad? Jel ima neka lična karta ili nešta? Rekao, ima. Pa kako se zove osoba? Rekao, Carmen Murn. Kad viće, i šta želite sad, rekao,
želim samo da pustite jednu pjesmu za Carmen Murić što bi poklonila ove pare. A bolično kadre se vratim. Nemoj me čekat vani sred vrata, bogat. Nisam ponio. Išli smo baš, ne znam, Nastja, nema je danas. Joj. Znate zašto Nastja voli sad među trudnoćom jest slatko? Da je bude slatka beba. Zem pa Rada, pa Nastja, pa Carmen se odlučili da možemo malo Bosno. Tako da, moram ene od Nastje povedat, ne? Nastje je bilo zelo fascinantno. Te nije godine napisane, ampak taj je bila res dobra. Hodno mi po cesti, Nastje je bilo smrtni brat u sve napise. Najboljš mi je bilo, kad je šla mi pa pravo fasada. Pa tako, Nastja, fasada, mislim, for real? Mislim, ta bi bila res dobra, no? Res, tam je pa... I tako se mi nalazimo negdje tamo oko centra, pitamo mi jednog ustavimo policajca, vi će rekao, znate li možda gdje je baš čaršija, vi će on, pa tu zna svaka budala, pa rekao, pa zato te i pitamo, ja sam to kažem, jedno. Tako je to, vrijeme je da ja propričam nešto o svojom ljubavnom životu. Moj ljubavni život je težak. Kad smo išli na rođendan kod moje djevojke, bilo je to nekako tako da su pozvali moje roditelje, bit će janje. A znate zašto u Kini nema psa lutalice? Zato je u Bosni ne postoji janje lutalica. I tako smo bile janje. Došli mi do vrata, kad viče punca, šta su nam to prijatelji ponijeli? A moj stari gleda i viče, ma ništa, poveli smo, jedno janje smo ponijeli, a drugo smo poveli, nije svezano. E, to ti je dobro, znači. Stavim po sam stepen. Mislim da je bilo to vrijeme da se mi ocelimo. Kad viće ona meni, Anane, rekao, šta je bogat, viće, pa hajmo još jednom, preko, daj volan, danas smo već 4 puta. Viće ona, pa ti mene nikako ne voliš, to se sve sad promijenilo, šta ti je, preko, u 3 mjeseca, smo se 459 puta. Smršao sam za 13 kila, stara misli da sam na heroinu. Počela je sakrivat kaške, srče, supu i šerpe već mjesec dana. I ti mene pitaš šta mi je? Dobro. Uvijek ste išli na neko momačko veče i mi smo tako. Dolazim ti ja kad viče na meni, gdje si ti dosad? Pa bi me bili Banjevićene. Da ste vi niste doveli neke kurvetine, jel to šta se došavala pošta po kaučima i tako. Ma rekao, otkud ti to? Vićana, ništa ti meni otkud, nemoj ti meni tako, bila sam ja po tim prijelima. Znate kako, nikad joj ne smiješ reći istinu, i ja sam nju više puta zavarao. Ja rekem da idemo s friendom na kafu, a mi u bistvu pili cedevitu. I tako ja mislim završilo, ono, sve moralo je doći kraju. Kad je napisala status na Facebook, imam najbolje momka, pa su lajkovale sve friendice, odmah je bilo sve jasno. Jednom me dovikala i skupatila za neku svoju drugaricu Valeriju. Ja sam to razumio ko bateriju, pa sam rekao, ma daj ba, ne ispituj me, punio sam je sinoć, šijel doć. Ali nisam bio samo ja glup, tako smo i mi se ošli na jedno putovanje. Došli mi pred hotel,
I onda su bile zastave, ulazimo u sobe, to je bilo ono italijanska, pa Evropska unija. Kad gleda ona kroz prozor, onu zastavu od Evropske unije, viće, auuu, koliko ovaj hotel ima zvijezdica. Ja inače nemam nešto baš, ne koristim puno mreža, ma lažim, koristim Facebook, ko ne koristi. Ali Tumblr nisam koristio, ja rađe uzmem megafon i hodam po Trbovlju i pričam šta se mi dešaje. Danas sam jeo burek. Za sad mi troje followaju, mislim da su dva policajca i jedan iz psihijatričke bolnice. Tako da, ko ne znam. Stipa malo nerudn. To je bilo to, to sam pravo. Pravio, jedan sam lijepo gledal, ne? Na stand-upi ne smiješ govorit vico, ne? Sve tu je res, tako da zdaj smo konc, official. To smo zdaj psil mim. Nas sam bilo ajde dobar vic, pa mi je bilo res dobar, ne? 95-godišnji djeda došao doktoru i fali se kako je napravio dijete 65 godina mlađoj ženi. Viće, ja sam njoj napravio bebu i ona je trudna sa mnom. Viće, on... Gospodine, da vam ja ispričam jednu malu priču. Išao je lovac jedan dan u lov. Krenuo u lov za medvjede. Ponio je sa sebom pušku, kad je došao ispred medvjeda, on za pušku kad ono kišobran. On uperi u njega, on opuca kišobranom i medvjed ostane mrtav. Viče djed, ma to je nemoguće. Ma to je mašta. Ma to je morao neko da bude iza da je to on uradio, iza njegovi je leđaviće. E, upravo tako, djede, upravo tako. Jel znate šta je rjeđe od sijamskog blizanca? Cigo je didac. Kako počeli od cige recept? Ukradeš tri jajta. Ja mislim da vam zdi zaključu. Hvala vam se prši. Upam da je duhan. Jaz vem, da prednost dele še zbežite. Tako, feedbacki so zelo fajn. Tako da, če jih ne bote uspet povedati, jih dejte nekam napisati, mrcetej ali pa kjerem kolno. Krlani mi je zelo veliko folka ušlo, pa ne veš, pa je fajn vedeti, kak je odziv. Ja še vas sem vesel, da vas je bo tukaj veliko. Hvala.